Dobrodošli u još jedan klip, ja sam Luka i u današnjem klipu, ljudi, imamo da pogledamo i malo da testiramo Windows XP. Dobio sam ovu ideju da testiramo stare Windows sisteme, zato obavezno, ljudi, ako vam se svidi ovaj klip i ova ideja, obavezno ostavite like i napišite mi u komentarima koji bi vi želili sljedeći sistem da pokrenemo i da vidimo kako radi. Imamo da pokrenemo sad Windows XP preko VirtualBox programa. Au, ja sam zaboravio za ovo, ovaj loading screen. Zvuk, ovaj legendarni. Sjećam se onog starog loading screena, smo čekali po 5 minuta da se upali sistem. I čak ovo paljenje, sjećam se koliko je bilo legendarno ovo kad čuješ ovaj zvuk, kad se upali sistem. Neko je sve izgledalo neko veselije i neko ono kad upali sistem imao se nekako sreću, ne znam kako da objasnim to. Ali ko je koristio Windows XP sigurno će znati o čemu pričam. Plavi taskbar, zeleno ovo ovdje start dugme, legendarni wallpaper. Idemo ovo start ovdje da vidimo. A da, brate, koliko je ovo meni bolje. Ovdje možemo da vidimo na start meniju da imamo dosta ovako nekih ovdje alatki i odmah foldere neke koriste koje možemo da otvorimo i pogledamo. Ovdje all programs, da imamo sve programe i sve je sortirano nekako lepo, da možda nađeš sve u tvom kompjuteru veoma lako, što mi se jako sviđa, što se nekako izgubilo nekako na modernom Windowsu. Ako pogledamo na modernom Windowsu, ovo sad kad kliknemo, ovdje sam ja stavio neke pinovane alatke, ali uglavnom ovdje je bilo puno nekih beskorisnih stvari i puno nekih reklama i sve te vodi nekako na internet. Sada kada se završio support za Windows 10, većina ljudi će da pređe na Windows 11, ali besplatne verzije Windows 11 imaju onaj dosadni activation logo, a i također nemaju najnovije update i nemaju najnovije security zaštite. Najbolje imati original Windows da ćete dobijati ove najnovije update, a također imati i najnovije zaštite. Normalni ključevi za Windows 11 koštaju oko $200, ali OEM ključevi uz pomoć današnjeg sponzora Winsofta mogu da vas koštaju samo $14. OEM ključevi su vam originalni ključevi koji se obično nalaze na novim laptopovima ili kompjuterima, ali također vi možete kupiti i samo ove OEM ključeve. S ovim ključem dobijate original Windows sa najnovijim update-ima i sa svom zaštitom. Evo nas na Winsoft sajtu i možemo da vidimo da Windows 11 Pro ključ košta $30, ali ako ovo dodamo u kart, kliknemo ovdje View Card i ovdje kliknemo Apply Discount Code i ukucamo kod LJ52, vidjet ćemo da taj kod nam daje 52% popusta i da sad ključ košta samo $14.40. Sve što poslije treba da uradite je da kliknete proceed to checkout i da platite ovaj ključ. Ključ za Windows 11 ćete dobiti za par minuta na vaš email i da ga aktivirate treba samo da idete u Activation Settings od Windowsa i ovdje ćete imati opciju da aktivirate vaš Windows. A ovi OEM ključevi, ljudi, rade samo na jednom kompjuteru. A također na Windows tu imate i Office 2021 Pro Plus pakete. I ako ukucamo kod LJ62, vidjet ćemo da ovaj Office paket sad košta samo $35. Tako da, ljudi, ako vam treba neki Windows ključ ili Office paket, obavezno kliknite moj link dole u opisu i postite Winsoft i obavezno iskoristite moje kodove. Ali ovdje je bukvalno ko alatka neka, pap, ovo šta ti treba, najkoristiji programi, naravno i ovo može malo se izmeni, ali nekako, evo ga ovdje, run odmah ovdje, my computer, u svim programima sve nekako sortirano i lako možete nađete sve, što je nekako mnogo, mnogo bolje po meni. Nekako je više Windows XP urađen kao alatka upoređujući sa 11-icom. 11-ica i 10-ka čak furaju taj neki Apple-ov fazon gdje su u iskustvu, u dizajnu, dok je XP bio nekako onako skroz kao neka alatka. Ajde, otvorimo my computer, rate. Au, gle ovi stari menu i ovi stari dizajnovi. Nekako sve izgleda nostalgično, ali nekako mogu da se snađem. Ovdje imaju neki virtualni driveri, C fajlovi, aha, hidden, ok. A ovo je kao prva notifikacija kad otvoriš ovaj folder. Ima puno tih stvari u XP-u da te ono kao uče, što u novim Windowsima nema. U novim Windowsima je nekako da se podrazumeva da znaš kako da ga koristiš, ali ovdje je više kao da imate neke mali tutoriali, skočit će neki mehurić, reći će vam šta da klikćete, šta da ne klikćete, ali ovi zvukovi. Svako otvaranje ima svoj zvuk, to sam zaboravio isto, ali nekako je cool, ne znam, možda bi me smorilo vremenom. E, MS-DOS, stara ikonica, ali za sad ovo izgleda jako cool. Jedna stvar što je mnogo dobra i što mi se mnogo sviđa je ova search opcija i ko vidi ovo kjera znaće odmah. Kad nešto treba da nađete u kompjuteru, ja uvijek kad nešto izgubim u kompu ili ne znam gdje mi je, uvijek sam mogu da nađem preko ove alatke. Sad jer je ovo nova instalacija, nema ništa na njemu, tako da ne mogu ništa da nađem. Ima sample pictures. Jo, da, uvijek je pre u Windowsima bile ovakve neke fore da
ti kao pokažu malo više sistem, što je jako, jako cool. E, čekaj, čekaj, gde ste klik? Nu, dobro, folder, to je sve ok, toga se sećamo. Task manager, ovo izgleda starije, da, ovo baš izgleda starije. Sad je mnogo bolji task manager nekako. Više nekako sređen, ima nekako više informacija i sve mi nekako lakše da nađem, ali i ovo nije loše. Čekaj, ajde ovo da probam, ovo znam da sam uvek radio na XP sistemu da napravim shortcut tu My Computer. Sad se ne zove više My Computer, sad je This PC, ovo je sad My Computer ovde. Dobro, to je... Neko mi izgleda sve prelepo, ne znam. Hoću promenim wallpaper, ali sam provalio da se to nalazi negde drugde. Znači, ja mislim da se to moralo se uđe fazon ovde, ako se sećam, i da je ovde bilo negde da se promeni. Ali da, pre je bilo mnogo više ovi kao nalozi. Ovo je kao administrator nalog i mogu da promenim ikonicu i ove ikonice su isto legendarne. I pre je bila fora kod XP-a da imaš kao instaliran sistem, ali više naloga. Znači, ovo je sad da kažemo nalog 1 za Ćaleta i onda imaš nalog 2 za Klinca i njemu staviš ovako loptu i Klinac će imati svoj desktop i imaće svoje kao igrice namešteno i sve će biti za Klinca, ali ako Ćale na primjer hoće da koristi kompjuter i on više hoće kao da prebacuje slike, da pravi neke klipove ili tako nešto, mogu bi da ima svoj desktop i svoje aplikacije onako namještene za korišćenje, što je bilo neko mnogo cool. Sećam se da smo primali pono 3-4 naloga, ja, sestra i tata, da smo svi kao koristili svoj nalog, ali ovo je jako, jako cool i mislim da se ovde uđe, jest, sećam se, ovo je bilo kao kad smo saznali za ovo, menjali smo sistem non stop kako izgleda. Znači imamo Windows XP, imamo Windows Classic, to je ono kao Windows, šta je pre, 95, 98, onaj Windows koji su bili pre XP-a, da su izgledali tako malo više. Nešto sam kliknuo, nemamo internet. Imamo ovde Windows Zune, toga se sjećam kad sam kao stavio Windows da izgleda crno-belo, kako je to izgledalo, ono kao fora. Dođe ti neko i kaže, kako ti je takav Windows? Da, toga se sjećam. I pre si mogao da skidaš kao te teme, to je bila baš fora. A stavit ćemo na originalnu XP temu. Desktop, ovde se menjala slika, da. I ovde imamo puno ovih slika koji su tako nostalgične i sjećam se svake slike. Čekaj, ovo ovde nećemo center, nego stretch, apply, evo ga. Nice, sjećam se, to sam menjao na svakih 2 dana, promenim sliku na desktopu. I screensaveri su bili nešto najluđe na svetu. Aha, mislim da ne mogu, može, evo ga, screensaver, ali ne radi u fullu. Ne može na ovim emulacijama da radi to u fullu, ali sjećam se i toga, ono, ne koristiš komp i krene screensaver sa ovim Windows XP logom koji ide okolo i ovo je samo crno. Jao, ove, brate, kao laseri, šta je još bilo? Mogu si da napravi svoj slideshow, da, to smo radili, ono, s porovičnim slikama. I jao, vidi ovde kockasti monitor, to sam tek sad provalio. Da, pre su bili samo ti monitori. Kako se zove, blank, to ne, 3D pipes, da, i ovog se sećam. To se isto menjalo na 2 dana, ono, nikad nije moglo da ostane jedan screensaver, ono, mjesec dana barem. Appearance, ovde više možemo kao da menjamo fontove i tako te neke stvari. I settings, ovo isto kao rezolucija i kao ta boja neka. Ovde dole desno vidimo da imamo nešto samo volume, to je ono klasika. Control panel, vidi ga kako izgleda. Sa sve ikonicama i ovim kao plavim pozadinom, nekako, ima mi dušu nekako više, ovo je kao početak onog Frutiguaroa, onog dizajna, ima ovde Classic View, a Classic View je ovo kad ti treba baš posebno, phone i modem, i ove stare, vrate, ove Nokia, power options, keyboard, ova stara tastatura i sve to staro, ali generalno ovo svi imamo i na novim ovim Windowsima, samo malo promenjene ikonice. Desni klik je skroz drugačiji, to sam provalio. Na Windows, da li Vista ili 7 je dodato ono mnogo više informacija, ovde baš imamo nešto limitirano. Znam šta mora da upalim. Kako je to? Idemo All Programs, Games, sećam se, to mi tata, prva stvar što me Ćale naučio na kompu je da kliknem start, idem All Programs i kako se zove Games, pa smo posle stavljali na desktop ove igrice, ali uvijek je bilo nekako
zanimljivo da klikneš ovo dugme i uđeš ovde, osjećao si se ko haker kad ovako koristiš. I ovde imamo, šta imamo, Free Cell Hearts, Internet Backgammon, toga se ne sećam, Internet Checkers, toga se isto ne sećam, Internet Hearts. To su verovatno na internetu da igrate protiv drugih ljudi, ali pošto niko nije imao internet kad je XP izašao u Srbiji, tako da to nisam nikad igrao. Minesweeper se sećam, Minesweeper sa najboljim dizajnom i dan danas. Da se vratimo u igrice, Pinball. A, 3D pinball. Ovo je bila jedna od najjačih igrica ikada. Sećam se kad mi tek sistem bio instaliran, nisam imao ništa od igrica, imao sam samo ove basic igrice koje su bili u Windows XP-u i onda sam čekao ujak da donese ono katalog CD-ova da instaliramo i Harry Pottera i GTA i sve te igre. Space? Jest, Space je. I, ne, to sam i radio, ZX, ali neće da ga... Taj zvuk! Jo, tuk tuk tuk! Radi Z, ali ne radi X! Radi Z! Evo ga. To. Ne! Nameštaljka. Ali ovog se sećam, ovo Flipper sam igrao satima i satima i toliko je zanimljiv i dan danas, evo sad sam se zaglavio i moram da igram malo. Ali da, skoro sam bio saznao da ovo nije puna verzija igrice, da je ovo u stvari demo, da postoji i full verzija ovog Space Flippera, što nikad nisam video i nikad nisam igrao. Meni je bilo dosta samo ovo ovde tabla i ovako loptice ide okolo. Spider Solitaire i Solitaire Accessories, jeste. Ovde je bilo sve ono što ti treba, vidi ovo, magnifier, narator, on-screen keyboard. Ovo sve postoji još uvijek na Windows 11-ici, ali nekako je sve sakriveno. Moraš da znaš te prečice na pamet nekako da ih nađeš. Ovde mi se sviđa što je onako veoma lako da nađeš ove stvari kad uđeš ovde u All Program, sve je nekako sortirano. Ovo je za internet i komunikaciju, zvuk, Windows Media Player. Jao, mora se instalira, je tako, da. Prvi put ga koristiš, mora ga instaliraš. To je bilo ono ludilo i ovaj dizajn je i dan danas bolji nego bilo koji novi dizajn, ovi moderni minimalistički dizajn, ovo mi tako cool izgleda. Ovo i Winup pobeda, čak su i ovde, svuda su bili skinovi, nekako je uvijek bilo to, ako imaš aplikaciju mora da ima svoje neke drugačije skinove, ljudima možda neće da se svidi onaj prvi skin i onda ti možda da napraviš ili da ubaciš skin koji se tebi sviđa. Znači Windows Media Player, to je stari, taj on je jako, jako cool izgledalo. Ček da imamo dalje što imamo. Mislim da ima i Movie Maker. Tako, nešto je bilo tako. Jao, gle, Visualizer. Visualizer, brate, za pesme. Zašto ovo nemamo? Ne! Ova prosta animacija mi uništila komp. Dobre. I ovo sa crtama. Ono, zablene se, hipnoza. Hipnoza, ne, hipnoza. Čista hipnoza, znači, ludilo. Paint. Ovog se sećam, ovde sam crtao ko klinac žvrljao, znači satima i satima. Ja mislim da je svako nešto žvrljao u Paintu i da je pravio svoje neke glupe dizajnove i neke svoje kućice i to ono kad smo bili klinci. Ali jako korisna stvar, dan danas Paint postoji na Windowsu zato što je jako koristan, ovi zvukovi su najjači. Ali nažalost kad bi pokušali da uđemo na internet, to sam i pokušao, ali mnoge stvari ne možete da pokrenete. Kaže, pretraživač je prestar, ovo je kao neka starija Firefox verzija, kad smo svi koristili Firefox, jer Internet Explorer je bio katastrofa loš, a Firefox je bio mama, ali mogu to da pokrenem, naprimjer na Google Chrome, na zadnjoj verziji za, kako se zove, XP, uspio sam da ga skinem, ali ima problem gde kaže da mi nije dobar sat, ali sat mi je dobar. Tako da, ovo mislim da je do emulacije, da zbog ovoga ne radi, tako da ništa ovo ne možemo trenutno da pokrenemo, ali verujem da bi u roku od 2 sekunde kad bi ušao na bilo koji sajt dobio neku virusčinu na ovaj Windows XP, jer Windows XP je imao najviše virusa, ja mislim, ja se sjećam, mi smo čistili Windows XP, znači non stop, bilo šta da instaliramo ono preko CD-ova ili tako nešto, uvijek je neko imao neki virus koji se prenosio preko USB ili CD-a. I sjećam se da smo imali Note 32 original verziju, kojom smo čistili komp ono jednom mesečno barem. Ali da, jako, jako nostalgično, ali nekako Windows mi je ostao poprilično isti. Samo su izbacili ove neke njihove dizajnove koji su meni bili prelepi, ono Windows Vista, Windows XP, Windows 7 su imali taj neki prelep dizajn,
zamenili su ga sa tim minimalističkim dizajnom, ali u isto vreme su napravili da sistem ne bude toliko alatka, na primjer kao ovde. Ima mnogo stvari koje su ono kao alatke i sam sistem se neko više mi ovde izgleda kao alatka nego Windows 10 i 11, na primjer, koji su kao iskustvo, ako to ima smisla. Tek sad vidim da nije toliko napredovo Windows koliko svi mislimo. Mislim, jeste napredovo u performansama, u rezoluciji, u svim tim stvarima je napredovalo, ali u samom dizajnu Windowsa nije se toliko sve promenilo. Jedan od programa koje sam ja koristio i zbog kojih sam sad YouTuber je Windows Movie Maker, koji je program u kojem sam pravio prve klipove. Ovde sam bukvalno bio prvi put editovao klipove, toga se sećam, i pravio te projekte. Ovo je generalno za slideshowe, većinom si ovde samo pravio slideshowe i mogu si vjerovatno da ubaciš kao videoklipove i te fazone sa nekim kao minimalnim tranzicijama. Daj da pokušam da ubacim nešto, import pictures, evo imam ove ovde slike, import, i sad ovako, da ih dodamo ovde dole. Aha, evo ih, da, morao si da uđeš ovde i onda si mogao da ovo uradiš. Da, i sad kad ovo uradi, jao, ba to su bili klipovi, kao ono uzmeš porodično putovanje, kako se zove, na more, i onda izeditaš, i onda kao 20 sati biraš tranzicije, toga se sjeća, i onda pustiš, neko mi kaže, pazi sad, i onda tranzicija u srce, znaš, kao ovako slika mora, pa onda slika nas, ovako tranzicija srca, to je bilo, znaš, ono, video editing najjači, i čak su bili video efekti, ovo se sjećam, ovo kad smo bili saznali, to je bilo onda, daj svaki deo da dodamo kao neki efekat. Čekaj, zašto sad neće? Aha, evo ga, dodao sam, da, speed up double, ovo kao ubrzanje, tako da. Da, jeste, kao ubrzaš ga i sve te fazone. Daj, ovo kao staviš da izgleda kao stari, čekaj da ubacim ovde, da izgleda kao neki stari film, razumeš, da ima ove crte, to su bili fazoni. Ali bukvalno sam ja pre, jer je prvi klipova što sam ja pravio su stickman animacije. Ko se seća starog interneta, to je bilo ono nenormalno. Šta bi radio, ušao bi ne radi tako. Ali šta sam radio, došao bi ovde i onda bi išao u Paint i sad uzeo bi u Paintu te stickman animacije što sam pravio. Onda bi uzeo ovako neku priču sa stickmanima napravio i ono scene i bila je cela priča, to je bio Hollywood u Windows XP-u i napravio bi te scene, napravio tranzicije, napravio celu priču oko toga i dodao bi muziku posle. Beše, može se doda muzika u Windows Movie Editoru, ne mogu se setim. Može, audio or music, sample music. Beethoven Symphony, i ako je ovo ono što ja mislim da je, nije, ali sećam se, mislim da će biti onaj neka kao happy muzika, ne znam kako da je objasnim. Aha, evo ga, da. I onda doda muziku na kraju, toga se sećam. I to je bio Eminem ili 3 Days of Grace ili System of a Down. To su bile pesme koje se pravilo te stickmana animacije. I tako sam ja krenuo sa YouTube-om. Koristio sam Windows XP i pravio sam te stickman animacije, te klipove. Naravno, nigde nisam mogao da ih kačim, jer nisam imao internet, nego sam ih pravio za sebe, ono, pokazivao drugarima. To su bili ono OG YouTube dani, ono YouTuber pre YouTube-a. Ali da, ljudi, ja ću ovdje završim ovaj klip, a po meni jako nostalgična stvar da ovako vidim ovaj sistem. Mislim da sam ovaj sistem više gledao iz nekog nostalgičnog pogleda, nego iz nekog kao tech pogleda, da gledamo kao kako funkcioniše, gde su ovi programi, na kojoj arhitekturi radi i te stvari. Neko se udubio u ove kao, joj se sjećaš ovoga, joj se sjećaš onoga, ali ne znam, meni je bilo jako zanimljivo, ja se nadam da je vama bio zanimljiv ovaj klip i da vam se svideo. Ako jeste, mnogo bi mi značilo kad bi podržali ovaj klip sa lajkom i kad bi bacili neki komentar. I naravno, sabujte se na kanal, to bi stvarno mnogo značilo. I ako želite, kupite jeftin Windows ključ, to možete preko linka dole u opisu. Iskoristite moj kod za 52% popusta. Hvala vam puno na gledanju, a mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada, budite mi dobri i pozdrav!